Šta je posle epidemije ostalo od najave da izlazi na izbore sa pokretom Zvono, a ne stranke? Zašto danas dovodi u pitanje izborni proces u kom, kako kaže, nema prostora za politiku? Kako vidi trenutnu političku situaciju? Jesu li mu veći oponenti na vlasti ili u opoziciji? Gost ove teme jutre je Čedomir Jovanović, lider LDP-a. Gospodin Jovanović, dobro jutro i hvala što govorite za N1. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da krenemo od izbora, hajde, zato što koliko se sećam u februaru ste najavili da ćete izaći na izbore sa pokretom Zvono, a ne stranke. Da li se nešto promenilo posle epidemije i vanrednog stanja u vašoj odluci? Promenilo se sve u našim životima, tako da bi politika bila besmislena ukoliko bi ignorisala nešto tako. Prosto je nemoguće uporediti ovo sada vreme i vreme u kojem smo planirali našu budućnost, zajedničku, svaku svoju, pa između ostalog stranka ili ja tu političku. Da li se promenilo u odluci da ćete izaći na izbore? Znate šta, mi ćemo o tome razgovarati u okviru stranke. Naši motivi i ta vrsta razgovora nisu preispitivanje koje bi imalo bilo kakve veze sa nekim izbornim uslovima ili svim onim što je do sada navođeno kao neka kritika koja je opravdanje za distanciranje od izbora. Pre svega je nama važna ili meni politika. Ja sam sve rekao ovom društvu, svaku istinu i nisam postavio pitanju cene koja pritom mora da se plati. Najčešće poslednjih dana ćutim i gledam ono što se dešava u prostoru koji se opisuje kao srpska politika i to ćutanje nije izraz neke nemoći, nego pre svega konstatacije da nisam siguran da uopšte bilo ko ima snage da me čuje i želi više išta da sluša. To je posljedica čitavog niza grešaka koje su pravljene u prošlosti, grešaka čiju cenu plaćaju na prvom mestu građani, a potom, evo sada u poslednjim danima i svaku u srpskoj politici na svoj način. Ako sam dobro razumela, vi ste sada u trenutku kad razmišljate o bojkotu. Ne razmišljam o bojkotu. Meni nikad bojkot nije bio opcija. Razmišljam o svom mestu u ovom društvu, onome što je moja obaveza prema njemu. Ja sam uvijek bio svestan. Šta to znači? Razmišljate o povlačenju iz politike. Pokušavam da razumijem šta znači to. Ja nikad neću biti izvan srpske politike, čak i kada bih tako nešto pokušao, ali tražiti od ljudi podršku za mesto poslanika u parlamentu, a pritom nemati snage za sve ono što taj parlament u ovom trenutku, sve što taj parlament u ovom trenutku nosi je, ili se od toga distancirati, je nešto što je za mene više nego ozbiljno. LDP ima puno ljudi, čitave generacije su na neki način odrasle u stranku i sve ono što smo radili prethodnih 15 godina. Ja želim da razgovaram prvo sa njima, a potom i da razgovaram sa onima od kojih očekujem podršku na tim izborima. Ja ne volim naknadnu pamet, a čini mi se da je to ključna osobina svega i karakteristika svega onog što na neki način staje nas promene u toj politici. Tako smo pametni, prepametni smo kada pukne led pod nama. Jako je teška situacija u društvu. Ako idem na izbore, onda želim na tim izborima da budem u prilici da kažem ono što moram da kažem i da pritom raspred sebe vidim ljude koji žele to da čuju, a ne ljude koji od mene očekuju da nekome lomim vrat, jer ja to tako dobro znam da radim ili puštam krv. To nije ono što je ovoj zemlji danas potrebno. Ja sam to govorio poslednjih nekoliko godina. Nisam želeo da učestvujem u osnivanju Saveza za Srbiju. Nisam delio te političke ideje, ne zato što mi je Vučić bliži, nego zbog toga što u tome nije bilo one politike koje mislim da je društvo bila potrebna. Danas kada se sve oko nas raspada, a u centru tog raspada je zapravo nešto što bi trebalo da bude kičma našeg društva, a to je ozbiljna i odgovorna politika, ja moram tako da razmišljam. Hoću da pričam sa svojom strankom, sa predsjedništvom, sa glavnim odborom, to će se desiti u narednim danima. Neću da idem na izbor tako kako to rade drugi, nikad me to nije interesovalo zbog poslaničkog mandata ili zbog neke plate koja uz to ide. Ako na ove izbore idemo, onda želim da dobijem na neki način potvrdu od ovog društva da je ono spremno da uradi svoj deo posla. Ja ne mogu i nikad se nisam na takav način ponašao. Mogu da pokažem put, mogu da kažem ono što trebam da kažem, ali ova zemlja mora da odluči šta će uraditi sa sobom i da li je spremna
da uradi ono što ja mislim da treba da se uradi. Pa da, ali zar to upravo nije posao vas, političara, samim izlaskom na izbore, da se borite za svoje ideje i da ih na taj način plasirate? Jer ne razumem, dakle, kad ste rekli u večernjim novostima... Šta ne razumete, Nataša? Da objasnimo, tek ćemo videti da li ima svrhe biti deo izbornog procesa u kojem nema mesta za politiku, već treba da se osvrćemo pred naletom rulje sa koje god strane ona dolazi. Pa tačno. Tačno. Pa, to znači da vi ne razmišljate da li ćete izaći na izbore. Ja sam vas pitala za bojkot, ne, nećemo bojkotovati, a ako ne izađete na izbore, kako to zovemo? Ja neću stvarno nikad reći, da je politika izgubila smisao zbog toga što mi se ne dopada onaj koji je na vlasti. Niti ću reći da idem na izbore da bi posle izbora bojkotovao parlament. Ali ću vrlo ozbiljno postaviti pitanje, jer izvinite, jer vi stvarno mislite da sam ja jedini čovjek u ovoj zemlji koji treba da brani istinu od 12. martu. Da sam ja jedini čovjek u ovoj zemlji koji ubistvo 15.000 ljudi u Sarajevu treba da nazove ratnim zločinom. Da sam ja jedini čovjek u ovoj zemlji koji je svestan toga da smo svi na istom, na jednom putu. Da ne postoji moj Vučićev, Đilasov, Obradovića koji se sad tamo rasprada ispred Skupštine dok mu njegov koalicioni partner poklanja knjigu Party Breakers. I da na tom putu možemo jedni drugima da budemo prepreka, neko može da povuče i za sebe i za druge, ali da tim putem moramo da prođemo. I da je na kraju tog puta ta država koja je svima potrebna. Ako želimo da ta država ima institucije, onda moramo biti spremni da te institucije poštujemo, te institucije moraju imati karakter, taj karakter može biti demokratski, ako želimo da bude demokratski, onda se moramo obračunati sa nacionalizmom, moramo reći istinu o 90-im, moramo reći istinu o Kosovu, moramo iskreno prihvatiti ljudska prava, građanske slobode, medijske slobode. Jel vi mislite da ova država ima institucije? I da one rade. Koja država? Ova država, je ta država u kojoj živimo i vi i ja. A to nije država. Ovo nije država. Ovo je jedan zbeg u kojem se svako koprca i bori za život na neki svoj način. Pa da, ali ko je tu odgovoran? Ko je vama veći problem, opozicija ili vlast? Pa svi smo odgovorni. Ali evo, ko vam je veći problem? Pa meni. Da. Gde su vam veći oponenti? U opoziciji ili u vlasti? O čemu govorimo sad konkretno? Ako govorimo o nekim konkretnim... Za stanje u društvu. Za stanje u društvu? Da. Ako govorimo o pitanju odnosa prema 90-im, isti su mi. Ako govorimo o odnosu prema 12. martu, isti su mi. Ako govorimo o odnosu prema nasilništvu i siledžinstvu, da li je neko iz opozicije progovorio normalnim jezikom o onom što se desilo u petak ispred Skupštine? Šta kažu lideri opozicije? Šta će Rističević u sako? Pa, hoćete da ga preslačite nogama? Pa, ako preslačite Rističevića nogama, onda će sutra neko preslačiti Žaklinu Tatalović ili Tanju Aleksić nogama vaše koleginice sa televizije ispred Skupštine. Jer to je samo moj problem. I isti su vam i jedni i drugi, to ste upravo rekao. Ko je to rekao? Pa, evo sad ste rekli da su vam isti i jedni i drugi, vlasti i opozicije. Ne, apsolutno nije tačno. Ja sam rekao da možemo da razgovaramo o konkretnim pitanjima, nažalost tu postoji razlika. Kada govorimo o odnosu prema migrantima, Vučić je svetlosnu godinu ispred 90% opozicije. Kada govorimo o ekonomskoj politici, takođe, mnogo manje populizma i demagogije nego kod onih koji se bore protiv privatizacije PKB-a i zagovaraju kolhoze u 21. veku. Kada govorimo o odnosu prema Kosovu, optuživati nekoga da će prodati zemlju uz apsolutno ignorisanje bilo kakve realnosti. A ako govorimo o batljama, meni nema razlike ispod baklje pod prozoru i baklje na krovu i jedno i drugo osuđujem. I neprihvatljivo mi je. A ko je najodgovorniji za stanje u zemlji? Najodgovorniji je vlast. Vučić. Jeste ga dobili telefonom? Rekli ste prošlog četvrtka u jednoj televizijskoj emisiji da ste ga zvali... Petka, da ste ga zvali pa da se nije javio na telefon. Da li ste se čuli? Je se javio od onda? Čuli smo se. I? Šta ste mu rekli? A ovo što govorim, inače. A on vama? Manje više ono što je posle rekao u izjavi koju je dao. Jeste li mu rekli to da ili ti uspostavi neki red ili ću to početi da radim ja? Rekao sam mu da ne mogu više da ulazim u Skupštinu i da se osjećam kao bednik kad to radim. A verujem da bi me i vi razumeli da ste doživjeli ono što sam doživio ja. Kako se zove čovek u ovom gradu koji prođe pored batinaša koji nekoga gaza i okrene glavu u drugu stranu ili pokuša razgovorom nešto sa njime da reši.
Ja nisam siliđer, niti neko ko treba da zavodi red u ovoj zemlji. Ali to je tako zvučalo. Znate, kad kažete ili uspostavi red, ili ću to početi da radim ja. Pa znam kako je zvučalo, tačno. Pa šta ste tačno hteli, kako da zavodite red? Pa znam kako je zvučalo. Vrlo sam svestan toga što sam rekao. Pa se kajete što ste to tako rekli? Ne kajem se, zašto bi se? Pa ajde mi onda objasnite. Dakle, šta je to što bi Vučić trebalo da radi, da zavede red, a kako biste vi zaveli red? Trebalo je tužilaštvo, policija odmah da podnese krivičnu prijavu. Trebalo je tužilaštvo odmah da reaguje. A ne da imamo utisak svi u zemlji da tužilaštvo reaguje samo onda kada neko izvrši na njega pritisak. Trebalo je da reaguje u mnogim drugim situacijama. Kada su ulazili sa testerama u televizije, kada su pretili paljenjem, tučom, prebijanjem. To nije smelo da se toleriše samo zbog toga što Vučić ne želi da da nekome povoda da se smatra žrtvom. A kada tužilaštvo ne reaguje u nekim drugim slučajevima? Ne reaguje uopšte. Ne reaguje uopšte. Kada ne reaguje uopšte, dakle, zašto se tada ne čujete? Dakle, zašto ne čujemo? Zašto od vas ne čujemo ništa kada ne reaguje u slučaju Savamala? Zato što vas ne interesuje. To meni kažete. Nataša? Pa, samo razgovaram. Možda gledate vaš program. U vašem programu uglavnom ne čujete. Pozovete me nekad kad je nešto super atraktivno. Ne čujete me uglavnom u vašem programu. Pa ne, zanima me kad vam smeta kad tužilaštvo ne reaguje. Uvek mi smeta i uvek govorim. I bio sam vrlo jasan i u slučaju Hercegovačke. Prvog dana. I u slučaju prebijenja Borka Stefanovića. Prvo stranačko saopštenje koje izdato je saopštenje LDP-a. I u slučaju napada na Aleksandru Jerkov Šešeljevog. Prvo saopštenje koje izdato bilo je moje. I kada se vrati u zemlju, prvo saopštenje koje izdato i koje smo tražili da se ponovo otvori istraga u njegovoj ulazi u Zornovo ubistvo, bilo je moje. Krušik? Isto tako. Vrlo sam jasan bio po pitanju Krušika. Vrlo jasan. Hoćete dalje da vi ispitujete? Izvolite. Pa hoću. Uđite u medijsku arhivu pa pogledajte. Ali ne na vašem sajtu. Naravno, naravno da hoću da vas ispitujem. Nego me zanima... Jer normalnije je da ja budem 30 puta godišnje u Sarajevskom ili Hrvatskom N1 nego ovde u gradu u kojem živim. Ali okej, ne žalim se. Pa dobro, vi ste sad u programu i ljutite se što ste u programu. Ne ljutim se. Apsolutno se ne ljutim. Ne ljutim se, samo vam kažem da niste u pravu kada tako nešto govorite. Da li, dakle, osim te krivične prijeve, šta još to znači kad kažete zaveo bih red? To znači. Samo to? Svako radi svoj posao. Pa ne, što očekujete od mene? Da pravim kao oni što prebijaju migrante, da pravim građanske patrole? Da. A dobro, pitajte se. Ok, odgovorio sam vam. To znači da omogući svakome da radi svoj posao. Onako kako se to radi u ozbiljnoj državi. Da ne klevećem nekoga 10 godina da je lopova, da pritom ništa ne uradim sa tim što znam ili sa tim što sumnjam. Da li izjave i vlasti i opozicije, pa i ta vaša, da zavedem red, pojačavaju napetost u društvu? Razgovarala sam malo pre sa Boškom Jakšićem i svako jutro ovde sa svakim analitičarem upotrebimo reč građanski rat. Dakle, jeste li vi svesni koliko je napeta situacija koja može da dovede u tom pravcu? Kaže Boško Jakšić, to je još jedini rat koji nismo imali. O čemu ja govorim godinama? Šta ja radim od 2013. godine? Ko je prvi srpski najveći izdajnik koji se prodao Vučiću? U međuvremenu je podugačak taj šalon. Ne zna više ko nije izdajnik. Zbog čega? Zbog toga što ga nisam sapleo kada je krenuo onim putem na kom sam ja, na kojem je bilo i njemu mesto, zbog toga što je to potreba ove zemlje. Kad je počeo da govori jezikom koji od uvek govorim ja. Kad je rekao da hoće u Evropu, otišao u Srebrenicu, rekao da su 90. greška, a ja to prihvatio. Umesto se na njega ritnem i da kažem ne, nemaš pravo. Marš u 90. i budi Šešeljev četnik. I nemaš pravo ti, kog za tebe glasa, on je krezubi glup. I on nam nije potreban. E, tako se postaje izdajnik u Srbiji. Da, ali vas nisam to pitala. Pa znam da me niste pitali, ste me u građanskom ratu. Znači, ja sam poslednji. Na podele u društvu po svim nivoima, na nas, na njih. Po kojim nivoima? Pa na svim. I u medijima, i u politici, i u zdravstvu, u struci, po svemu. Da vam kažem nešto. Pitam vas na podele na baklje i na šerpe i lonce, na komšije koje izbacuju. Molim?
A šta su tu podele? Pa jel vidite koliko smo isti? Šta su tu podele? Vi ne vidite to? Ne, ne, ja vidim neke druge podele. Koje vidite? A ne te o kojima vi govorite. To su manifestacije istog mentaliteta. Ili vi možda mislite da Đilasa više boli to što su njegova deca povređena i u strahu od nekog drugog roditelja čija deca jel nisu tako? Kad neko kaže Đilasu lopove, onda je to tragedija za njegovu porodicu, podrazume se moja uživa, ona nikad nije srećnija. Kad sam ja jedini čovek u ovoj zemlji koji brani istinu o 12. martu, da bi ova zemlja imala normalnu budućnost. Jel postoji tužilaštvo? Jel postoji sudovi? Vi me pitate o večernjim novostima, ceo region govori o jednoj jedinoj temi koja vas ne interesuje. Ne moramo o njoj uopšte da razgovaramo. Na šta mislite? Nema veze, ako ne znate na šta mislim, sve je okej. Ali vam kažem da su to manifestacije, sve to što vi govorite, to su manifestacije jednog istog mentaliteta. Ono koji kaže, ako nisi sa mnom, protiv mene si. Kad je kon sa Tadićem, to je okej. Kad sedi pored Vučića, on je, jel da, neko ko bi treba suditi. Da pričamo o institucijama, pa naravno da nam trebaju i da su nam potrebne. Ali morate imati kičmu, karakter, vaspitanje, da poštujete, da stvarate institucije. Naše institucije su nestale onog dana, između ostalog, onog dana na stepenicama parlamenta, kada su neodgovorni lideri srpske opozicije pozvali narod da bojkotuje i da ruši politički čas. Samo zbog toga što nisu znali na koji drugi način da ospore Vučića, uplašili su se da je u vanrednom stanju podigao sebi rejting. Pa kaže, opozicija se nije snašla u vanrednom stanju. Šta opozicija uopšte može da radi u vanrednom stanju? A nisu nestale institucije možda malo ranije? Dakle, kažu još onda kada nije parlament sazvao vanredno stanje, proglasio. Koja institucija? Pa evo, to je samo jedan primer. Neki nismo ni imali. Parlament odavno nije institucija. Parlament odavno nije institucija. Pa šta radite onda u njemu? Zašto izlazite na izbore? Vi vrlo dobro znate da sam u pravu kad to kažem. Pa... Postoji razlika između onog što radim ja i onog što je rezultat rada parlamenta. Zašto onda ne razumete argument? To isto kažu deo opozicije koji će bojkotovati izbore, da parlament nije institucija i da ne funkcioniše. Dakle, ne znam gde se ne slažete onda s njima. Kako ne znam gde se ne slažem? Nije zato što su ga oni učinili takvim između ostalog, zajedno sa vladajućom većinom. Oni su izašli, jel sad parlament je tako institucija? Izašli su jer nisu mogli da rade, nisu mogli da glasaju, nisu mogli da iznose amandmane, nisu mogli da imaju reč. Gde to Đilas iznose amandmane? Zato što se glasa na zvonce, jer to zvonce čini parlament institucije. A šta znači glasanje na zvonce? Tako se glasalo i u periodu vlasti Demokratske stranke. Onog dana kada je utvrđen dan za glasanje, tog dana kada na dnevni red dođe 5000 amandmana i 70 zakona, nema tog računara koji bi mogao da povede računa zašto se, kad se glasa za, kad se glasa protiv. Ja to ne odobrovam, ali to je tehničko pitanje i tako se radi u parlamentu godinama. Bez tog zvonca bi bio institucija. Instituciju donosite sa sobom. Sa sobom. Kad kao manjina imate snagu da se borite protiv većine. Koja su to prava bila tako ugrožena da neko izađe iz parlamenta pa više prava nađe na ulici? Jer u petak smo dobili ta prava. Bilo je teško. Ne, nego su parlament bojkotovale partije koje u parlamentu nikad nisu ni bile. I najviše o bojkotu govorili oni koji čak nisu ni poslanici. A maniri i ponašanje, manje ili više maniri i metode delovanja vlasti u parlamentu, srpskom parlamentu, su već godinama identični. S tim što realizacija svega toga, ona nije. Jer oni koji su danas vlast, oni jedu živo meso. Ali po istim pravilima se ponašaju kao i oni koji su pre njih bili, samo što su ti pasli. Ili su tabloidi nastali pod Vučićem, pa smo izgubili medijske slobode. Ili je Pink napravljen pod Vučićem. Ili su frekvencije podeljene pod Vučićem. Ili je zakon o informisanju donet pod Vučićem. Kad smo kod Pinka i kad smo kod tabloida, a i 12. marta, sa kojom ste tačno idejom otišli u nedelju uveče u emisiju Hit Tweet? Da odgovoram na pitanje novinara. Da. Znali ste da će Svetlana Ražnatović biti tu? Pa naravno da sam znao. I nije vam palo na pamet da će tema biti ubistvo Đinđića, Sablje i njeno hapšenje? Što ste vi mene zvali u emisiju ako biste se ja toliki idiot? Kako biste nije mi palo na pamet?
Kaže Boško Jakšić da je to savršena režija između Cece i Željka Mitrovića. Delite li mišljenje s njim? Ne. Ne. Ja znam Boška Jakšića, cenim ga. Verujem da je mogao da stekne takav utisak, ali Željko Mitrović je vrlo brzo shvatio posljedice činjenice da je odlučio da je u emisiji pred milionima ljudi odluči da je važnije da stane i za osobe koje je osumnjičena i nikad oslobođena sumnje, da je učestvovala u ubistvu predsjednika vlade i između ostalog i u planiranju njegove otmice, da je važnije da stane i za nje, nego i za te krhke istine koju znamo i o kojoj uglavnom svi ćutimo. A on je vrlo brzo postao svestan činjenice da je od svoje televizije, za koju otvoreno govori osnovno ono što svi znamo, da podržava i brani Vučića, napravio televiziju koja podržava i brani Vučića, ali i Legiju. I oprao se nekako, oproga je zaborav naš, od kontramitinga Heklera i Jula, ali mu Srbija neće oprostiti tih nekoliko lažljivih rečenica i navodnog neznanja koje je stajalo iza pitanja što ste hapsili Cecu. Eto, a to se desilo mimo bilo kakvog plana i meni je bilo jasno da će to biti tako. Sa mnom ne možete o tome da se dogovarate, a oni ne mogu da podnesu sve ono što uz mene ide u takvim okolnostima, kao ni mnogi drugi. On kaže da vas je dugo nagovarao, a vi ste posle emisije rekli šta ću ja sa mafijašicom u emisiji, je li tako? Nije tačno. Posle. Nije me nagovarao, pozvao me telefonom. I nije vas nagovarao. Ne, apsolutno nije tačno. Pozvao me telefonom u petak. Bio sam u kolima, otprilike u isto vreme kada ste me i vi zvali da dođem kod vas u ovu emisiju. Bio sam u kolima, išao sam u studio televizije B92. 30 sekundi smo razgovarali. Ja sam rekao da definitivno to nije osoba koja na bilo kakav način može da određuje moje ponašanje, niti da utiče na to gde ću ja govoriti ili ne. Baš me briga. Može da bude u studiju, može da bude ispred zgrade, ne interesuje me to u mom životu. Tako nešto u mom životu ne postoji, ni na kakav način ne može na mene da utiče. A drugo pitanje je što je on zamislio da tim gostovanjem zida legendu sebi u emisiji koja je trebalo da bude njegov trijumf na kraju vanrednog stanja u kome on priča o svojim medicinskim dostignućima, humanitarnom radu, objašnjava karakter politike, medija, društvenih mreža. Da, to smo videli, ali nekako ništa od toga nije ostalo zapamćeno kao vaš, da kažem, dijalog, to jest tema 12. mart. I ono kada danas pogledate novine i juče, kada pogledate naslove, nastavio se rat, pevačica otkrila sve o vezi političara i mafije, ja sam mu oprostila, Bog nek mu sudi. Danas vidim u nekim novinama, ja sam Čedina opsesija, kaže ona. Šta kaže? Da je vaša opsesija. Ja ne vjerujem da je ona to rekla, ona ne zna šta to znači. Dobro, ali nije to najvažnije. Pitam vas, pa evo i vaš... A što me onda pitate ono? Što mi čitate naslove tih novina? Što pitate svoje kolege? Pa evo, upravo vam čitam naslove zbog toga. Jeste li bili svesni efekta? Naravno da sam bio. Da li je tim gostovanjem postignuta relativizacija, devalvacija kompletne Sablje i njenih rezultata? Jel da? To zavisi od istine koju će da vam kaže... Mafijašica posle 17 godina. Od toga zavisi Sablja. Pa su se svi našli, svi su se setili da je pitaju za... Ona zna šta radim ja, sam reda šta radi ona. A što je ne pozovete u studiju i ne pitate da pročita svoju izjavu koju je dala u policiji pred istražnim sudijom, potpisala? Jel može to da se zna? To nije tema. To nije tema za... Ali to ste mogli vi njoj u emisiji da kažete. Ja sam to i rekao. Mogli ste da je pročitati izjavu. Ja sam to i rekao. Niste joj pročitali to? Ja da čitam izjavu. Ja da čitam izjavu. Pa evo, tražite od mene da joj pročitam izjavu. Tačno, vi ste novinar. Pa kad je pitate za nešto, onda pitate da se prisjetila možda
svoje izjave. Ja njoj da čitam izjavu. Ona za mene ne postoji. Ja se takvim ne postoji. Da li možete shvatiti? Nije to moje lično. Što mislite da ja ne znam da ona zna svoju izjavu? Dobila je odgovor koji je tražila, uhapšena je. Koji je postignut? Efekat. Da li je preko tabloida, naslova, razrade vaše posle emisije preko društvenih mreža, devalvirana sablja i njeni rezultati? Koji rezultati? Da li je devalvirana sablja? Koji rezultati, recite mi? Pa li vi znate koji su rezultati sablje? Ja znam koji su rezultate sablje. Kako može Legija da devalvira rezultate sablje ili njegov advokat? Te bitange koje 17 godina reže ne prestaju. Koja je još to tema aktuelna u Srbiji 17 godina? Zašto se o tome danas govori na takav način? Da li je to bio cilj emisije? Znate šta je bio? Rekao sam šta je bio glupi cilj Željka Mitrovića. A onda mu se sve to izmoklo iz ruku. Šta je cilj emisije? Cilj emisije je napraviti od mene, i svakog, ne emisije, nego svake politike, napraviti od mene kriminalce, jer sam ja simbol svega toga. I na takav način dekriminalizovati njih i napraviti od njih ono što inače oni sami za sebe kažu. Kako? Srpska majka. Pa za svakog od vas je ona srpska majka. Samo ja pitam ko je to proglasio i kada. Pa div junak, Legija, heroj, pa hrabra JSO, pa sve srpske patriote. Pa zato ne pričamo o 90-im. Gde je tužilac, gde je sud, gde je demokratska stranka? Gde je javnost? Da kažeš, čekaj, stani. Ne znate šta je radio. Pa da li biste otišli ponovo u tu emisiju? U koju? Otišao bi uvek, naravno, uvek bi otišao. U svaku emisiju u kojoj se o tome govori i branio tu istinu. Ne zbog toga što ja jedini to radim, nego zbog toga što znam da milioni ljudi u ovoj zemlji misle kao i ja. Ja u njih verujem. I ja to radim zbog njih. A ne radim zbog naslovne strane Blica, Mitrovićevog Aloa ili ne znam kog tabloida. Baš me briga za njih. Ne radim da bi čitao šta neko ko za sebe kaže da ne pamti kao zlatna ribica, ali je poznavanje gramatike ispod nivoa zlatne ribice. Ima da mi poruči. Da mi podeli oprost. I da otkrije veliku istinu kako će mi Bog suditi. Ma kako da ne? Baš od njih, baš mi je do toga stalo. Nataša, živim u istom gradu ceo život i ova zemlja je ovako nesrećna. Zbog toga što se nije oslobodila zla koje uništava, jedan od pokazatelja svega toga je to naše navodno stalno preispitivanje tog 12. marta. Mi u 12. martu živimo, a oni koji više nema nikog osim mene, vidio sam izjavu Zorana Živkovića, ona je fair, više nema ljudi koji su u stanju da tu istinu brane. Gde je danas Nata Mesarević, predsjednica sudskog veća, koja je osudila ubice predsjednika vlade uz neverovatne pritiske? Gde je ona danas? Smenjena sa mesta predsjednice Kasacionog suda, otišla u advokatsku komoru sa papirima, sa željom da bude advokat, odbio je upravni odbor advokatske komore u kome sede advokati zemunskog klana. Odbili su je. Snežana Malović, komisarka pravde, nisam glasao za nju, bio sam vrlo kritičan prema njoj, je otišla u Suboticu da tamo podnese papire kako bi počela da radi posao advokata. Tamo nije mogla da dobije saglasnost upravnog odbora, je znala da ovde neće proći, ali i tamo to nisu dozvolili. Gde su policajci? Gde su oni ljudi koji su sve to nosili na svojim leđima i taj posao uradili? Jer nema ni jednog novinara, ni jednog političara koji će postaviti pitanje, izvinite, pa je li doneo sud presudu o svim tim budalaštinama koje se meni navaljuju na leđa? Da ja odgovaram Ceci i Željku Mitroviću o svojim odlascima u centralni zatvor. Dan nakon mog dvodnevnog suđenja u specijalnom sudu 2005. godine, peto tužilaštvo je podnelo optužnicu proti mene. 2005. Koštunica je bio na vlasti. Rade Bulatović, šef BIA, onaj čovek koga smo uhapsili i koji je sa optužnice postavljen za direktora BIA. To tužilaštvo pred sudom, petim sudom, nije moglo to da dokaže.
koga god su priveli tamo i od njega tražili izjavu, rekao je da to nije tačno. Gospodin Jovanović, tu čuvar, temu, to, dakle, otišli smo sad. Pa tema, nismo otišli. Da, jesmo, otišli smo i sa terminom i sa trajanjem. Pošto vas ne interesuje sudska presuda. Interesuje me vaš motiv da gostujete u emisiji. Rekao sam šta je motiv. Moj motiv je da se pred njima ne povlačim. Moj motiv je da se pred njima ne povlačim. Hvala vam što ste bili gost. Jer kad je to uradio, da bi me pitali, a što biste otišli? Hvala vam što ste bili gost novog dana u temi jutra. Pozdravim vaše gledalce i obratit ću im se sigurno do kraja nedelje. Hvala. U temi jutra govori je Čedomir Jovanović.